R1200 GS, 11-12 godište, model sa dve bregaste. Na njemu menjam ulje, filtere i lamelu. Skinuo sam šrafove koji drže rezervar, raskačio sam ga ovde što se tiče struje prema pumpi i raskačio sam brze spojke. Sad ću da vidim imam li sreće da nema puno goriva. Nema puno goriva, ali ima puno nekih kablova. Akumulator ide napolje. Prvo uvek odvrćete minus klemu, pa zatim plus. A kad vraćate akumulator, prvo plus, pa onda minus. Skidamo usisne grane. Prvo ću da skinem diznu. Odvojit ću kabl sa nje, džek, i izvući je napolje. Također skidam džek sa aktuatora i kleštima otvaram ove šelne.
sečicama sečem ove vezice koje drže deo instalacije. Svlačim ovaj plastični deo. Ovde postoji jedan osigurač, ali pre toga ću da odvojim sajlu. A taj osigurač služi da mogu kompletno ovo sve da izvučem napolje i da ne mora kasnije da se šteluje opet motor. Naravno, ja ću to sve uraditi kad budem završio sve, stavit ću ga na vakumetre i videti da mu odradim sinhronizaciju. Odvojio sam cevi od zadnje kočnice. Sad ću ove otvore da zapušim sa čepovima. Sve vijke sam skinuo koje drže zadnji deo rama za prednji i sad ću sve to da razvojem. Sad kad sam skinuo zadnji deo motora, evo to sada izgleda ovako. Menjač je napolju. Odvrćemo vijke od korpe, ovih 6 komada. To je to. Ovde ću da postavim ovaj reper na ovaj otvor koji je u bloku motora, da bi mogao da ga zablokiram, da bi odvrnuo ovih 5 vijaka i da mogu da zamenim onaj semering tamo. Takođe ću zameniti i ovaj semering ovde. On najčešće procuri i napravi problem. Skinuo sam i ovaj zamajac. U međuvremenu skinuo sam ovaj semering. Sad ću da skinem ovaj teg ovde. Da bi takođe zamenio semering i na njemu. Popustio sam ga bio. Sad ću rukom da ga izvučem napolje. Evo ga.
Ovaj semering je ovde dosta problematičan. Na njemu najčešće pusti ulje. Kada se vraća ovaj teg, ne možete nikako da promašite položaj kad se kupluje na ono vratilo tamo, zato što kanal koji je ovde urezan unutra nije po sredini, nego je malo izmešten sa strane. Ovaj donji semering je nabijen. Podmazat ću malo sada i ovaj ovde deo tega koji ide na semering i ovaj jedan deo koji ide u ležaj. On je legao na svoje mesto. Sad ću samo malo da ga zavrnem, a kasnije ću, kada budem stavio zamajac, da ga stegnem na njegovu kilažu i ugao. Uzimam semering radilice koju ću sada da nabijem ovde. Malo pre sam namastio ovaj deo ovde, namastio sam i semering i sad ga stavljam na njegovo mesto. Lamelu koju sam skinuo, izmerio sam, ona je 4,2 mm. Minimum je 4,5 mm. Nova lamela je negde oko 6,5 mm. Tako da je ova lamela odradila svoje. Novi semerinzi su postavljeni, ovaj na radilici i ovaj na tegu. Sljedeće što stavljam, to je zamajac. Kada se postavlja zamajac, ovde postoji jedan deo koji je ispupčen, koji treba da upadne u ovaj otvor ovde. Ovih 5 vijaka se stežu na 40 Nm i 40 stepeni. Prvo ću da ga stežem na 40 Nm. To je to. Sada prebacujem na stepene. Vici su stegnuti, zamajac je stegnut, idemo dalje. Ovaj vijak ovde se steže na 10 Nm i 90 stepeni. Kontrateg je stegnut. Obično skinem ovaj deo ovde, on se lako skida, ima ovaj prsten, da bi mogao to da očistim. I malo ovde stavim one dosta guste masti. To bi bilo to. Spremno je za montažu dalje. Ubacio sam lamelu, potisne ploče sam malo očistio, kontaktne površine su prilično dobre, njih sam samo malo šmirlicom prešmirlao
I sada ga stavljamo ovde na ovo mesto, s tim što sam pre skidanja stavio repere gde je šta bilo. Ovde sam postavio blokadu i sada ove vijke stežem na 12 Nm. Pripremio sam ovaj semering ovde. Sad ću da ga nabijem. Obično menjam sve semeringe kad radim lamelu. I ovaj na menjaču, onaj na radilici i onaj na kontrategu. Jer da bi ih zamenio, isti je posao kao kad se menja lamela. Ovaj ovde moram da merim. Oko 5 mm treba da bude u odnosu na ovu ovde površinu. Evo ga, 5. 5. I to je to. Menjač je spreman za montažu. Pre montaže menjača postoje dve vođice. Ova ovde i ova ovde. Njih treba dobro očistiti, po potrebi malo i prešmirglati, zavisi u kakvom su stanju. Zatim podmazati i onda navlačiti menjač. Menjač je na svom mestu postavljen i stegnut na 19 Nm. Vraćam šipkicu. Sada ću da postavim anlaser, jer mi je malo lakše nego kad postavim ram. Lakše je i za postavljanje, a i za stezanje. On se takođe zavrće na 19 Nm. Pomoćnik mi više ne treba. Sada ću malo da operem ovaj kardan, da očistim nuteve, da ih proverim. I sljedeća stvar koju ću da uradim je da prvo stavim kardan pre stavljanja viljuške, a to ću vam reći kasnije i zašto. Moram ovde novu manžetnu da stavim, pošto je ona popucala i evo ovde ima puno prljavštine. Očistio sam ove nuteve i sad ih podmazujem mašću. Jer ću sad da nabijem kardan, jer će mi biti mnogo lakše sad to da uradim nego kasnije kad stavim zadnju viljušku. On se nabija vrlo jednostavno. To je to. Prvo ću da stavim ovu manžetnu na viljušku, a pre toga ću da
uzmem ovu mast i da namažem ovde. Ona služi da bi zaptivala i sprečila prodor vode u zadnju viljušku. Ovi vijci ovde stežu se na 10 Nm. Ovde moram da stavim vezicu koja drži manžetnu uz menjač. Ova druga strana se zavrće prvo na 20 Nm, zatim otpušta i zatim se steže na 7 Nm. I onda ima ova kontra matica koja se na kraju steže 145 Nm. Amortizer je došao na red. Ovaj ovde vijak se steže na 58 Nm i stavlja se Loctite. Ovde ide Loctite i steže se na 42 Nm. Provukao sam prvo vezice svugde da bi mogao kasnije ove kablove da pričvrstim. Da bi skinuo zadnji deo rama, morao sam da otkačim i one cevi od zadnje kočnice. Tako da moram da ozračim zadnju kočnicu jer je ušao vazduh. Točak 60 Nm. Usisne grane.
Završen još jedan motor. Vidjet ćemo šta će sljedeće da bude. Do tada, veliki pozdrav.